I odmah da kažem, kada ste vidjeli ovo slavlje, to je slavlje koje je juče bilo ovdje u ovoj našoj televiziji. Skupili se mi koji radimo ovdje, malo smo bančili, malo smo se veselili, vidjeli ste kako i što da ne. E sad, jedini problem kod nas koji radimo na televiziji je što mi čekamo Novu godinu ili pre ili posle Nove godine, a to tako nekako ide. I kada vidite ko se sve tu veseli, odmah da kažem, nemojte da se kirate, večerašnji klub šampiona ide u redovnom terminu od 21 na ovoj našoj televiziji. Milan Lane Gutović nije bre, nego Janković. Znao sam. Milan Lane Janković, naš proslavljeni fudbaler, čovjek koji je više ovako napravio darmar po Belgiji i po Evropi nego ovdje, ali svejedno zaslužio je mjesto u tom klubu. Realno igrače. I kad je ovaj ovdje gospodin Raša Ristivojević, onda nismo daleko od te priče o klubu šampiona, jer čovjek također se brine o našim šampionima, pre svega kad su vaterpolisti u pitanju i kada su šampionske firme u pitanju, to jest aerodrom Nikola Tesla u Beogradu. Dobar dan. Dobar baš. Eto, neka malo neobična najava. Bolje vas naša. Tako. Ali kafica je tu, voda je tu, naša publika, odnosno naši gledalci su tu. Sve pobolje. Gde god da ste, da, globalno se gledamo, pa onda moguće da se jave ljudi i da se raspituju o nekim stvarima, ko zna odakle, vidjet ćemo tokom emisije. Kako idu pripreme kad je aerodrom Nikola Tesla u pitanju, a kada je Nova godina u pitanju, mislim, pre svega na novogodišnje praznike? Pa, to ste dobro rekli da je, vi novinari se veselite pre ili posle nove godine, a mi na aerodromu se veselimo i čekamo novu godinu sve vreme. Znači, sve mora da funkcioniše sve vreme praznika, novogodišnjih, božićnih. Nema tu odmaranja uopšte. Aerodrom je sistem koji funkcioniše 24 sata. To je kao jedan živi organizam koji stalno mora da diše, stalno mora da radi srce, inače bez toga sve bi stalo. I mora sve da bude tačno u određeno vreme. Ja mislim da je naš aerodrom Nikola Tesla u tom smislu potpuno na jednom nivou svih svetskih tih pristaničnih luka kada su avioni u pitanju, tako? Jeste, jeste. Mislim da možemo sve svoje reći. Mi se trudimo da napravimo ne samo u tehničko-tehnološkom i finansijskom smislu da napredujemo, nego se trudimo da napredimo i nekom vizualnom smislu. Kada dođe putnik da ima, može i da se tamo odmori, da popije kafu, da može da uživa u nekim, da kažem, blagodetima kojemu nudi aerodrom Nikola Tesla. Trudimo se da napravimo što više toga. Imamo skoro čitav sat za ovu priču, ali ne samo za priču o aerodromu, još ćemo malo da pričamo i o sportu, još o nekim događanjima. Ja predlažem da odmah pogledamo, ako je to moguće, pitat ćemo našu... E, juče gledam ove B92, moram da to kažem, da ih tužim. I sad ima tamo neka emisija koja se zove, ja mislim, TV Čorbe ili slično nešto. I onda su krenuli ovaj naš manir sa režijom. Ajde režija, ajde režija. To smo mi izmislili ovdje, da se zna samo ko je to... To je Neša izmislio. Pa nemojte, molim, mi smo dozvršali da nas je malo nužda natjerala na to. Jer nemamo nekih tehnoloških pomagala tog tipa kao ono Bluetooth, pa se ne vidi za leđa, ono samo antenica odavde iza ušiju. Nemamo to, zato mi se ovako dogovaramo sa režijom. Pa pitam našu legendarnu režiju, nije njihova režija legendarna. Ova režija je legendarna, da se zna. To smo raščistili sada. Da li možemo da pogledamo nešto što se zove Oskar, Aero Oskar kvaliteta, Nikola Tesla video pokrivilica broj 1. Da pogledamo to uz, naravno, otvoren mikrofon ovdje, da bi gospodin Raša mogao par reći da nam kaže. To je jedan zaista divan promo. Zahvaljujem se Ivanici koja je to sve lepo obezbedila. Ona je skromna jedna devojka, saradnica je tako koja je. Jer tu i vidim kako budno posmatra šta se sad ovdje, gdje sam ja dovela mog direktora. A direktor je već bio par puta pa znam. Da pogledamo to. Ovo
ovo je jedan, ajde tako ga zovemo, promo, jel da? Pa evo, ja iskreno budem, ne znam ni šta Ivana poslala vama ovde, koji materijal, ali uz puno poverenje znam da je poslala dobre stvari. Na kraju krajeva, samo dobre stvari i može da pošalje. Kažem, kako sam rekao i na aerodromu Nikola Tesla, stalno smo spremni da našim korisnicima pružimo kvalitetnu i efikasnu uslugu prihvata i otpreme putnika, vazduhoplova, ali i takođe i robe. Za putnike smo u protekloj 2016. godini uradili mnogo u oblasti komfora. Znači, dok borave na aerodromu, otvorili smo nekoliko relaks zona u tranzitnom delu. Upravo to gledamo. Tehnološki smo inovirali mogućnosti prijave za let i pokušavamo da proširimo ponudu komercijalnih sadržaja još više, mada smo puno toga uradili u 2016. godini. Namera je da se naši putnici prijatno osjećaju kada su na aerodromu Nikola Tesla. Mi smo im nekako početna destinacija gde god da idu na kraća ili duža putovanja. Ili smo destinacija sa kojom se prvi put sreću kad dođu u Srbiju, u Beograd. I kako mi to volimo da kažemo, aerodrom Nikola Tesla su ulazna vrata Srbije. I neki opšti utisak i prvi utisak je utisak o aerodromu. Da, deluje zaista moćno, deluje svetski. Ja mislim da vidimo još neke kadrove ponovo. Ili je to već to, samo da pogledamo, da, gledamo sada upravo ono o čemu smo sada čuli, ovu divnu informaciju. Prihvat putnika, otprema putnika, sve ono što se tiče i karga, odnosno prevoza, tereta, sve fantastično lepo organizovano. Evo, gledamo upravo kako to lepo izgleda i pričat ćemo danas malo i o tim planovima za dalje. Ovo je sad jedan nivo dostignut, je tako, da uvek može više. Pa uvek može više, mi stalno nikada ne stajemo u tom smislu i zaposleni i menadžment, naravno, na čelu sa našim generalnim direktorom Sašom Vlajsavljevićem, koji stvarno ima jednu prepoznatljivu energiju, koji gura stvari, koji je stvarno sjajan menadžer. Evo, ovo su možda kadrovi koji, ne znam da li svi dolaze, putuju avionom, ali dosta sugrađana ume da se pohvali na naš račun, odnosno da nas pohvali u smislu da, evo, je D-rampa koju smo uradili prošle godine. Prošle godine, premijer je naravno otvorio. D-rampa je, do sada je bila tamo neka trafika gde bukvalno niste mogli da prođete, procedura je bila mnogo komplikovana, sada je D-rampa jedna najsavremenija tehnološka rampa gde se prolazi za, ulazi se praktično u restriktivnu zonu. Ovo su piste. Sada slajdovi, da, sa piste, iz restriktivne zone, iz kokpita, naravno. I evo je pista noću. Noću, tako je. Ode aviončić, unutra zadovoljni putnici. E sad ovako, jeste ulazna vrata, kapija. Kad neko dođe po prvi put, recimo, u Beograd i kad sleti, onda možda ima neku skepsu. Svašta nas je nešto pratilo kada smo u proteklim par decenija. Ta neka medijska, neće mnogo ulaziti u politiku, gospodine Stojoviću, nemojte se sekirati, neću, ali moram da pomenem to. Ja uopšte se ne sekiram, znači šta god... Pa evo, pričamo otvoreno o svemu. Dakle, pratio nas jedna loša priča. Mi smo uvijek bili bad guys, mislim. Evo, sad i čitava ta hollywoodska produkcija, kako počinje film, neki potpuno nevezano za nas, kaže, tući će se zao Srbijem protiv nekog, znam koga, onda Van Damme to seđu. Mislim, tako to je išlo, to anatemisanje svih znak, svega onog što je ovde na ovim područjima. Znate kada će biti najbolje? Kontra... Kad Van Damme bude bio Srbin, to će biti onako najbolja varijanta. Sa bre. Dakle, Van Damme bre. Dakle, ovako. Međutim, sve se te neke lažne slike o nama i lažna predstavlja nas kao ljudi i grada kao grada, sve se to ruši onog trenutka kad se po prvi put, recimo, sleti na pistu u Surčinu aerodroma Nikola Tesla. I onda se dožive ovako jedna slika, potpuno drugačija od onoga što neko očekuje. Možda dolaze sa nekom zebnjom, sa nekim strahom, ko zna. Pa, uvek imate neki utisak ili neko predubeđenje kad idete negde, pogotovo ako imate jednu hollywoodsku produkciju koja radi protiv vas. Ali ajde, ostavimo to sa strane. U mnogome, ono što ste rekli, prosto politika je nezaobilazni deo. Mislim da u poslednjih nekoliko godina, u poslednje 4 godine, imamo jedan drastičan pomak u smislu jednog opšteg, uvreženog mišljenja da su Srbi
postali ono good guy. Znači, good guys, ne samo nekada je to bilo nemojte ići u Beograd i Srbiju i tako dalje, ali sada se već puno menja, puno se promenilo. Pre svega imate puno poslovnog sveta koji dolazi, imate puno investitora koji dolaze. To je važno. To je najbitnije. To je motorna snaga razvoja svakog društva. Bez toga nam ništa ne vredi. Možemo da sređujemo aerodrom i pistu koliko god, ali bez toga nam ne vredi. Tačno, tako. Imate puno sastanaka na aerodromu gde ljudi doputuju iz različitih delova sveta, sastanu se na aerodromu sa nekim našim ili domaćim ili opet stranim ili strancima i ne odu u grad jer su, kažem, na tom nekom nivou menadžeri jako zauzeti, svaki im je minut dragocen, ne sad. I onda iznajmljuju kod nas prostor da bi se videli, održali sastanak na par sati i vratili se u neku ili još neku novu destinaciju. Hoću kažem, puno toga se dešava, puno toga se vidi. Vidi se pomak u svakom smislu te reči. Tako da je to jedan opšti utisak da smo u tom smislu jako napredovali. I mislim da više da to, ti filmovi, kako ste rekli, o Srbima kao lošim momcima, mislim, realno ne prolaze u svetu. Imam ovde neke podatke koje su zaista fascinantni. Evo, kaže prvi podatak, a to opet se povela diskusija oko toga da li da Beograd svetli ili da ne svetli. Pa onda neki maliciozni i oni koji su, kako to moderno kažu, klinci, hejteri, osuli drvlje i kamenje po tome zašto nam Beograd svetli, a zašto da ne svetli, pitamo se mi. Pa gde će ti turisti o kojima pričamo sada da dođu? Tako isto i aerodrom je zasvetlo već u novembru, tako? Jeste. Pa mi smo se uklopili u neku prazničnu atmosferu, gradsku i, da kažem, atmosferu Srbije. Jer, znate, kad osvetlite nešto, osvetlite aerodrom, kaže, troši se struja. Nije dobro. Kad ne osvetlite, kaže, da vidite, a negde tamo u svetu aerodromu, kako su lepi osvetljeni. Opšti je utisak da aerodrom treba da bude osvetljen i mi smo doneli odluku, naravno, potrošili neka sredstva na to, ali smo opet, da kažem, i preko društvenih mreža, kad smo osvetlili, a to je naša i PR služba odmah odradila, kad smo postavili te neke slike sa fotografije sa osvetljenim aerodrom, dobili smo puno pozitivnih mišljenja u tom smislu, tako da tih par hejtera, što kažete, nisu ni važni. Pa nisu, ali nekako to daje tu gorčinu ustima kako... Ja ne znam zašto bi ne bi jedno se složili oko nečega da je to korisno. Pa sve te pare će se vratiti konačno. Ljudi, svake godine mi u procentima, evo, vidite u Miodrag Popović, naš prijatelj, direktor turističke organizacije Beograd, pa je ispričao neke podatke, pa je onda gospodin Darko Glavaš također pričao neke podatke. Pa nikako da objasnimo ljudima da nešto malo uložiš, a mnogostruko više se vrati kroz sve to što se vrati, kroz taj imidž našeg grada Beograda, naravno, ulazna kapija aerodrom Nikola Tesla. To je važno, to što ste rekli, imidž je jako važan. Mi moramo da pokažemo svetu da, ono što sam i rekao na početku, osim tehnoloških napredaka na aerodromu Nikola Tesla, osim tih nekih funkcionalnih rešenja, i taj vizualni efekt je jako bitan, jer to je ono što vas ocenjuje i posmatra običan putnik i građan. Gospodine Ristivoviću, ja ovdje imam neke podatke i možda bi bilo lepo da ih prokomentarišemo. Natalija Kuzović je putnica koja je bila 4.776.165. Ja ne znam kako bi sada to rekao kao redni broj. Da, da, da. Bolje tako reći. Koja je putovala letom aviokompanije Air Srbije za Amsterdam i onda su još neki tu u avgustu su postavljena i dva apsolutna rekorda. Dnevni rekord 21.180. Pazite, to je čitav jedan grad u toku samo jednog dana negde odletao ili doletao. Vidite li već koliko je to jedna fantastična cifra i koliko je to fantastični podaci? Ne samo to, ja moram da vam kažem, znači, uvek po nekom srpskom običaju neko nekoga prati ili sačekuje. Znači, to je puta dva, bar. Tako da je to jedan ozbiljan grad srpski. Pa jasno, ajde da pričamo malo o Beogradu. Evo, pomenuli ste... Jo, ja imam svašta, samo da vidim. 4.776.165 putnika. Znači, skoro 5 miliona. Skoro. To je bilo na dan proslave Svetog Nikole, 19. decembra, i ta gospođa Natalija Kuzović je putovala
redovnom linijom Air Srbije za Amsterdam. Ona je naravno dobila je voucher za besplatno korišćenje biznis salona na aerodromu Nikola Tesla za narednu godinu. A to je, ovaj podatak je 4.776.165 je podatak koliko smo imali prošle godine putnika. Znači, sada smo za tih, aj kažemo, 12 dana imamo još mogućnost, a jedna ozbiljna količina ljudi putuje ovih dana, tako da se ja nadam da će taj drastično se povećati broj. Naravno, nećemo, falit će nam još koji dan da bude to 5 miliona, ali se nadam da ćemo sledeće godine i taj rekord oboriti. Inače, aerodrom Nikola Tesla posluje rekordno. Poslednje tri godine su rekordne u svakom smislu od osnivanja aerodroma. Znači, po broju putnika, po broju avio-operacija, po broju prevezene robe, kargo prometu, a naravno i po finansijskim rezultatima. Ajmo, tu smo sad došli. To je najvažnija stavka kada je naša vlada u pitanju. Premijer Vučić, Boga mi redovno nas hvali, ja to moram da kažem ako javno, a ima i zbog čega, naravno, kada punite kasu tamo i to, Boga mi, konkretnim i pravim parama, ne nadođem ti, nego zaista pare. Znači, e sad ovako, ajmo da pogledamo, dok pričamo o tome, da pogledamo ovaj jedan slide show koji sam napravio, a koje se tiče posete premijera aerodromu, tu nedavno broj 3 za našu režiju, naravno uz komentar našeg divnog i dragog gosta Raše Ristivojevića. Da čujem, odnosno da vidim. Ja moram kažem za vaše gledalce da smo mi kompanija koja je u vlasništvu 83% vlade Republike Srbije, odnosno države Srbije, a 17% smo u vlasništvu malih akcionara. I potpuno je normalno i potpuno je, sasvim je i očekivano da imamo i podršku vlade i da se dogovaramo i savjetujemo za sve ono što treba da se krucijalno reši. Možemo malo o ciframa da pričamo? Pa možemo, naravno. Evo, ovo je premijer sa Sašom, našim generalnim direktorom. Evo, pozadine vidite i gospođu Miru Čizmarov i pomoćnika ministra za vazdušni saobraćaj Zorana Ilića. Skupila se nekako dobra ekipa, ta letačka, odnosno ekipa koja se bavi vazduhoplovstvom u Srbiji. Moram da pomenem još i gospodina Rovčanina, koji je direktor SMATSE. Mi smo nekako svi navikli da funkcionišemo, da se družimo, da sarađujemo i bez toga praktično nema ništa. Ovo je The Icing platforma, premijer je bio na otvaranju The Icing platforme. The Icing platforma je jedna bila jako velika investicija u ovoj godini. To je nešto što smo mi, ne kažem, morali da uradimo, trebalo je da uradimo i mi smo investirali u The Icing platformu. The Icing platforma je za vaše gledalce jedan prostor gde se avioni pre poletanja prskaju nekim hemijskim sredstvima kako ne bi došlo do zaleđivanja, odnosno da bi se odledile napadne ivice krila i ne bi došlo do zaleđivanja u nekih ranim fazama leta, znači na poletanju i u nekoj fazi leta kada bi on dostigne neku visinu. Naravno, pitaju ljudi, pa kako, gore je minus 50, jeste li gore su vazduh? Znači, dok ne prođe kroz oblake, kroz taj vlažni sastav vazduha, važno je da se ne zaleti. Ovo je jedna, kažem, važna bila investicija, ozbiljna, i ovakvu platformu pred sam izlazak na pistu ima malo aerodruma u Evropi, ajde da kažem u regionu. Tako da smo mi u tom smislu pokušavamo da prednjačimo i sa nekim tehnološkim rešenjima koja su sigurno dobra za bezbednost, pre svega za bezbednost vazduhoplova. Pa neki prvi pokazatelji kažu da su upravo tako neki problemi doveli do pada tu 154 ovog ruskog aviona sa legendarnim ansamblom Aleksandrov. Čuje se iz crne kutije prokleta krilca, zakrilca. E sad, da li je to nešto se slično dogodilo ili nije, ne znamo, to će tek stručnici da odgonetnu, ali da je to strašno važno iz tih bezbednosnih razloga za bezbednost leta, jest. Definitivno jeste, jer ako se to dogodi da ne može da se zaledi nešto u toj prvoj fazi leta, evo,
kakvi rezultati mogu da budu? Avion kada poleće je u stvari najugroženiji, kao i na sletanju. Dakle. To je nekog iz svog nekog malog iskustva, letačkog, mogu da kažem, da je najveći problem poleteti, odnosno sleteti. Inače, biti gore u vazduhu, to je ispravljati neke greške u samoj fazi leta, mislim da je to posebno zadovoljstvo. Ali ono što sam još teo da kažem, da ako mogu da se nadovežem na ovo, koliko smo mi uradili i investirali, pre svega u i ono što se vidi i ono što se ne vidi, renovirali smo onaj vezni deo između T1 i T2, terminala 1 i terminala 2. Terminal 1, to je onaj stari terminal koji je građen još 58. godine, a otvoren je, aerodrom Nikola Tesla je postojao od 62. godine i taj vezni deo je onako u punom sjaju sada, osvetljen je naravno i mislim da su sugrađani vrlo zadovoljni i da im se to jako dopada. A s druge strane imamo terminal 1 koji smo počeli da renoviramo i koji će biti u narednih mesec i po dana završen i onda ćemo povezati praktično terminal 1, terminal 2 i još jedan terminal između smo renovirali, još nije, da kažem, skinuta ona zaštita. Tako da u nekom periodu tamo negde u krajem februara, početkom marta, sve će to bljesnuti, građani koji se voze, sugrađani koji budu se odlučili da se prevezu negde avionom, a koristili usluge aerodroma Nikola Tesla, budu tamo kod nas, imaće jednu potpuno drugu vizuru kako sve to izgleda, odnosno na ono kako je bilo. Evo, mi imamo ovde jedan pregled o investicije od 2015. do 2016. i planove za 2017. godinu. Da. Pa možda još malo da se zadržimo kad je ova tema. Da, 2015. smo uradili otvorili nove granične prelaze. Da pomenem, imamo jako dobru saradnju sa graničnom policijom i sa carinom, tako da su to, kažem, sve segmenti na aerodromu koji moraju da funkcionišu zajedno i, kažem, imamo tu jako dobru saradnju. Što se tiče investicija u 2016. godini, ajde kažemo, platforma, de-icing platforma je odrađena, to je 557 miliona bila investicija, ozbiljna investicija. Preuređen je taj vezni deo između terminala 1 i terminala 2. U prostoriji glavnog bezbedonosnog centra smo postavili jedan veliki video zid sa video nadzorom. To je bio stari nekada video sistem koji je bio zasnovan na analognoj tehnologiji. Sada je to potpuno drugačije. Izrađena je neka nova saobraćajnica, to je u ovoj restriktivnoj zoni između platforme A i platforme B. Urađene su ove komforne zone ispred gejtova, pre svega za tranzitne putnike. Ako mogu da napomenem samo koliko je se povećalo, zahvaljujući pre svega nekim razvoju Air Srbije i nekim njihovim novim destinacijama koje su otvorile. Tako da negde se povećalo od 150.000 tranzitnih putnika koliko smo imali ranije, sada je to već došlo do cifre skoro preko 450, skoro 500.000. Znate, to je toliko drastičan pomak. Tako da ti putnici su u stvari konzumenti svih tih usluga i ti putnici koji negde koriste Beograd kao tranzitni deo su jako važni u vazdušnom saobraćaju. Dobro, planirane investicije u 2017. godini? U 2017. To je sad pred nama, dakle... Pa to je, ajde kažemo... To je blizu. Već smo za koji dan ušli u investiciju. Ali... Ove investicije se i prenose u 2017. u neki način. Ne možemo to napraviti, ne možemo to preseći. To je ta još jedna zona za registraciju putnika, to je što sam rekao da je već pri kraju skoro gotovo putnika i prtljaga. Onda će obuhvatiti prostor između terminala 1 i terminala 2. Biće ukupno instalirano 28 novih check-in šaltera i 5 self check-in šaltera.
Povećat će se kapacitet aerodroma u svakom smislu za otpremu prtljaga i putnika. Potpuno smo modernizovali postojeću sortirnicu i bit će instaliran moderni taj transportni sistem za registraciju putnika i prtljaga. Predvideli smo jednu takođe ozbiljnu investiciju koja podrazumeva renoviranje onog dela. Neki naši sugrađani su putovali onim tamo na AA gejtovima i to je prilično staro i, da kažem, nedovršeno. I taj deo od A6 do A10, te fingerske hodnike, ćemo potpuno preurediti, napraviti jedan najmoderniji praktično deo na aerodromu Nikola Tesla. Možda interesantno putnicima, radimo jedan vidikovac koji će biti gore na vrhu. Čitate mi pitanje sa usana na koje još nisam... Ja stalno, sećate se, kad god se družimo ovdje, ja pitam, a kada ću ja moći da odem da gledam? Ja obožavam. Evo sledećeg godina. Poletanje sledećeg godina. Pa znači kupim plac pored piste, nije mi danas najbolje od svih. Da. Supruga da to uradimo. Ali ajde, ima li šanse da to... Ima, naravno, mi smo već napravili nekoliko rešenja. Ovih dana smo i usvojili jedno od rešenja, mislim i najbolje rešenje. Gde ćemo moći da odemo, da sedimo, da pijuckamo kafu i da gledamo kako avioni dolaze od nas. Tako, moći ćete da pijete kafu, ladno piće ili toplo piće, od zavisnosti od šta vam je lepše, i da gledate gore, kako poleću i sleću avioni. Ništa lepše. U stvari, negdje najlepši utisak. Tako je. Znači, to će da se dogodi 2017. Da, 2017. Evo, da kažem, tražimo dozvolu od ministarstva. Obećano će ova naša televizija da pošalje posebnu ekipu da to zabeleži. Pa ja se nadam da ćete doći. Pa ćemo vas na otvaranje, naravno. Obavezno. Dobro, a kakvi su ovdje vidim neke cifre, pa sam se baš ovako malo sam otvorio oči, finansijski rezultati, boga mi, ova naša vlada, pa zašto ne bi onda premijer dolazio češće tamo da vidi kako to sve funkcioniše, kad vi toliko prihodujete, stavljate dobre parice u taj budžet, pa se te pare posle mogu raspoređivati na neke druge isto važne stvari. Na neki način vi jeste taj neki generator, odnosno jedna turbina koja radi, tako rade avioni. Dakle, pod pritiskom, dakle, ali upumpavate sredstva vladi, odnosno državi, odnosno svima nama. Pa, ono što sam i rekao, mi smo 83% u vlasništu vlade Republike Srbije. To je logično onda, jel? Potpuno je normalno da sve ono što zaradimo, odnosno ono što se prihoduje, se uplaćuje u budžet. Ali moram da kažem da... Kako su cifre, gospodine Ristimoviću? Pa cifre su, kažem, ozbiljno dobre, s obzirom da nikada nismo od početka, od osnivanja aerodroma, nismo imali ovakve rezultate i posljednje tri godine posebno, a mislim da će ova godina biti najberičetnija u tom finansijskom smislu. Uplaćeno je u budžet sad krajem novembra, ova posljednja tranša je bila nekde oko 300 miliona dinara, po osnovu dividende, među dividende za 2016. godinu, a uplaćeno je više od 1,7 milijardi dinara na osnovu dividende i među dividende. Su ozbiljne pare? Pa jesu. Mi se osim toga trudimo da, mislim, ozbiljne pare, ali potpuno što sad da sve naše firme u Srbiji ne bi tako radile poput aerodroma Nikola Tesla, gde bi na kraj bio? Pa zaista. Moram samo da pomenem da smo mi, osim što smo imali jedno ozbiljne investicije u ovoj godini, imali taj odnos između bruto prihoda i neto ostvarene dobiti, praktično tu je bila velika razlika. To je skoro 40% smo imali u odnosu neto dobitu, u odnosu na bruto ostvaren prihod. Moram da pomenem da jedna Budimpešta, odnosno aerodrom u Budimpešti, ima drastično veći bruto prihod od nas. Imali su 187 miliona, ako se ne varam, bruto prihod, a imali su svega 6 miliona neto dobit. Znači, procentualno. Pa, znate, mi se bavimo, osim što se bavimo povećanjem troškova, trudimo se da i troškovi budu manji. Odnosno, da ih zadržimo na nekom nivou gde bi mogli da budu, da se uklapaju u jednu politiku, ozbiljnu politiku firme. Dobri ste, gospodine Ristimoviću. Ja ću sada nešto reći zašto to kažem. Zato što
Znate, gospodin je izvršni direktor aerodroma Nikola Tesla. Drugim rečima, znate, to se ono, kad se filmska industrija u pitanju kaže producent, producer, kad se kaže producer, to znači jednako pare. Dakle, čovjek koji ume da na pravo mesto, u pravom trenutku, u pravoj firmi, u pravoj državi, kako god hoćete. I zaista dobar je to menadžment, odlično. Hvala vam na tome u ime svih onih koji od toga zaista imaju benefit. A to smo svi mi, definitivno to smo svi mi stanovnici ove države. Da. Nemojte, ja moram da vas pohvalim, vi ste skroman čovjek, ali ja hoću da... I to nije samo to. Evo, prođe nam 35 minuta našeg druženja, ni reč. O onoj drugoj priči, ne, o sportu ja samo moram da kažem da je ovo zasluga svih nas. Pre svega, jeste. Pre svega menadžmenta. Ali šta je bilo, ajde, menadžmenta, slažem se, neko možda nije vodio računa toliko o troškovima, možda nije vodio računa o nekim državnim parama. To kažu vam Amerikanci know-how. Da. Treba znati kako. Ali... Ovo je ovdje reč o jednom domaćinskom, ozbiljnom poslovanju i mislim da bi tako trebalo recept da uzmu i neke firme druge. I niste slučajno ni u jednoj ekipi koja se zove Koridori Srbije. Ja često dole putujem i sretali smo se par puta prilikom nekih znamenitih i značajnih otvaranja i puštanja deonica u pogon. Dakle, sve je to nekako povezano, kao što vidite. Daj Bože da ta naša država konačno krene da funkcioniše po ovom receptu, jer ja ovdje u ovoj televiziji ne toliko često sa vama, ali vrlo često pričam o koridorima i imam to zadovoljstvo. Naravno, imamo našu saradnicu koja to tamo radi i ovdje, a Boga mi je zaposlena na koridorima, pa dobijemo sveže informacije i pokušavamo ovom našem svetu da objasnimo koliko je to važno, kako to velelepno izgleda, šta, koji su benefiti svega toga, kad će to, da će veoma brzo ova država stati na noge sa kičmom koja se zove Koridori Srbije. Šta vi kažete? Vi ste tamo... Infrastruktura je jako važna i to je prepoznato od vlade Republike Srbije da bez infrastrukturnih projekata nema ni napretka. Pa nema. To je stub, to je kičma, to je skelet. Da biste imali jedno telo koncipirano, da stoji uspravno, da može se bavi nekim svakodnevnim poslovima, morate imati skelet, nešto što ga drži. To je infrastruktura, to su putevi. To su pre svega autoputevi. Mi ćemo do kraja sljedeće godine imati završene i koridore 10 i koridore 11. Tako je, koridor 11, imati do Čačka put koji je, složit ćete se, mnogo, mnogo važan. Fantastično izgleda. Ja sam, videli smo se tamo na otvaranju puta Ljig Preljina. Fasciniran sam bio kako taj put izgleda u smislu kako je kvalitetno odrađen. Znate, navikli smo nekako da onaj držite volan, onako malo skačete. Skačujem u ruci zbog rupa i zbog onih talasa. Ovo je put ravan kao staklo. I fantastično je odrađen. Ja bih zamolio našu ovu divnu, legendarnu režiju. Ja nisam to danas specijalno pripremao, ali smo ranije puštali te koridore. Ako negdje iše prkate, javite mi da znamo, pa da malo ilustrujemo ovu našu priču. Vraćamo se ravan. Moram da kažem da nikada nije odrađeno toliko puteva kao u posljednjih 4 godina. Tačno. Nikada u Srbiji, znači od početka Srbije, od početka Jugoslavije ili šta god, to su stvarno fascinantni kilometri. Pa više nego za vreme Broza. Dakle, to su nekako pravili tu evidenciju i tu statistiku i sve to i naravno da je ovo... Nikada, zaista nikada nije ovako... I to sada ide sve brže i brže, ta kilometraža izrađenih autoputeva i drugih magistralnih puteva se povećava. I to, znate, nije to samo dovoljno ugraditi autoput. Da morate po zakonu imati i alternativu, znači i magistralni put koji ide uz autoput. Tako da se to gradi paralelno. To se zove, ja sam to naučio od naših saradnika, od Ande sa terena, to se zove nekomercijalni put. Nekomercijalni put, tako je. I onda ti ne možeš da lišiš tamo ljude meštane, da ne mogu sada stignu do svoje njive, do svoje komšije, nego da ne moraju da koriste ovu transverzalnu magistralu, kako god zovemo autoput, nego da koriste putiće koji su navikli da koriste besplatno. Jeste, juče je otvoren jedan tamo, kažem, nekomercijalni put, odnosno komercijalni put, kako kažu. Otvoren je taj jedna deonica od oko 5 kilometara. To više, da kažem, nije ni bilo ni medijski propraćeno, ali to je nešto što sigurno ljudima
koji stanuju u tom kraju sigurno olakšao život, znatno olakšao život. Moram samo da kažem da azerbejdžanska firma koja je radila izvođenje, bila nosilac projekta, radilo i dosta naših firmi, negde oko preko 50% su bili angažovane naše firme, da su fantastično uradili ne samo autoput, ne samo ono okolo, videli ste kako to izgleda, onako, svetski, evropski, nego su uradili, popravili sve one puteve koje su koristili, to je naravno bilo i u ugovoru, koje su koristili za vreme ove izgradnje unazad 5 godina. Znači, popravili su sve one, čak i one seoske puteve su nasuli novim tucanikom, stavili gore jedan sloj asfalta. Ja sam malo razgovarao i sa onim ljudima tamo koji žive u tom kraju, bili su oduševljeni. Stvarno, svi smo mi oduševljeni i tu se opet događaju neke stvari. Naši mediji neće toliko o tome da pričaju. I kada pričaju, ne pričaju dobro, nego pričaju u nekom pežorativnom maniru, ali ajde ovako, pobedit će zdrav razum definitivno i sva naša ta neka deca, buduća pokolenja, neće znati kroz što smo prolazili i kroz kakve smo priče prolazili ovih dana, ali će znati da mogu da stignu bilo gde, da krenu u Evropu, pa i u svet, normalnim autoputevima, da se ne postide. A kad im neko dolazi, s druge strane takođe, da je vrlo lepo, bezbedno i brzo stigne do Beograda, odnosno do bilo kog mesta u Srbiji. A to je ona priča s početka emisije kada smo rekli da uvek nekome nešto smeta, da li radili ovako ili onako. Ima nas raznih, ali pobedit će oni koji su optimisti. Ali važno je ići u dobrom pravcu, važno je napraviti srž države da to funkcioniše kako valja, infrastrukturu, da se saobraćaj odvija bez problema, a sve ostalo će doći vremena. I sad se vraćamo mi na naš aerodrom Nikola Tesla. Zašto? Zato što bih ja volao nekoliko minuta posvetimo i tom sportskom opusu. Vašem, gospodine Ristimoviću, to je vrlo važno, podsjetit ćemo se, tu već imam pokrivalicu koju sam obezbedio, ali samo da kažemo ovako, noviteti, imamo još nekoliko ključnih stavke, ukoliko ja koristim, naravno, podršku koju je vaša Ivana obezbedila, neke teme, neke priče koje su jako važne. Dakle, noviteti u redu letenja, pa onda zimski štab, pa Lazar, pa i priča oko Sava centra. Ajmo nekako da, ako možete, da po nekom redosledu, nevezano za ovo što sam ja rekao, da malo opišete šta se sad u tom smislu sve događa. Pa evo, zimski štab, to moram da kažem, mi nismo, kod nas ne može da se desi ono da nas sneg iznenadi. Nema ono pada kiša. Ne može, iznenadio nas sneg u decembru. To ne može da se desi kao što možda nekoga iznenadi, ali mi definitivno moramo biti pripremljeni. Od 1. novembra je formiran zimski štab sa svom opremom koju posjedujemo, a posjedujemo opremu koja je negde među najmodernija oprema u Evropi, među aerodrome u Evropi, a u regionu sigurno. Imamo onih 6 vučnih vozova, takozvanih, koji izađu na pistu i očiste pistu od snega za svega 8 minuta. Pista koja je dugačka 3400 metara, očiste od početka do kraja. Čas posle. Za 8 minuta. Neko se javlja iz Ljubljane. Da čujemo ko. Izvolite. Dobar dan, želim gospodin. Dobar dan, dobrodošli. Kako ste? Dobar dan. Kako ste? Želim iz Ljubljane. Iz Ljubljane želim. Vem, iz Ljubljane ste poklicali. Tako da vam dam pogled. Pa dajte da mogu malo da forciram svoj slovenački, pa aman. Pučena veza, dragi gospodine Rašo Ristivoviću. A znate, 3 godine sam išao da učim slovenački. Znate zbog čega? Znate zbog čega? Bilo me sramota. Kunevam se. Kogod dođe iz Slovenije, ovde svi znaju srpski. Ovako, 1/1, je li tačno? A ja sam mislio nije neka Slovenka bila u pitanju. Pa jest. Bravo. To je dobar motiv. Pa čujte, ja sam to teo drugu obrnu da stavim. Ali ima i ovog, jednog i drugog ima u svakom slučaju. Dakle, nije loše naučiti. Ako ništa drugo, oni imaju nešto što niko nema u svetu, a to su dvojine. Pa nas dvojica imamo posebno oblik za to, da kažemo. Bili smo bosta i tako, da vas ne učim sa slovenački. Da se vratimo u našem aerodromu. Javite se ukoliko imate neko pitanje, bez obzira dakle da zovete Ljubljana, Novi Zeland, Sidney, Australija, Ohio, ljudi se javljaju širom svetu. Pa ja evo, mislim,
možda jednu jako važnu stvar smo previdjeli. Gospodina pita baš kako ide ta relacija, ali to se tiče aerodroma. Ne aerodroma, nego Air Srbije i ostalih. Ali da vidimo sad, da se vratimo našu Air Srbiju, opet moram da pomenem Air Srbiju, let Beograd-Njujork koji je bio 5 dana u nedelji u letnjem redu letenja, a 3 dana u nedelji u zimskom redu letenja. To savršeno funkcioniše, dosta putnika, dosta zadovoljnih putnika. Imamo jednu situaciju da puno dolazi ljudi iz regiona da bi leteli za New York i to je upravo ono što se broj tranzitnih putnika povećava. Tako je, bravo. Tako da je to jako važno, jako važno. I ta sama Air Srbija koja je formirana, gde smo mi u većinskom vlasništvu opet države Srbije, jako važna kompanija i za region i za Evropu. Što se tiče bezbednosti, možda smo tu malo pričali. Malo smo pričali, morali bi još malo. Puno je tema za vašu emisiju. Pa jeste, imat ćemo mi nastavak priče. Što se tiče bezbednosti, mi smo dosta novca uložili i ove godine u bezbednost i sledeće godine ćemo uložiti jako puno sredstava u nabavku novih uređaja. Vidjet ćete sada u fazi ispitivanja, stigao nam jedan rentgen uređaj, to je kao kad odete neke svetske aerodrome, samo uđete i oko vas prođe onaj skener i samo izađete. Znači, nema izuvanja, nema skidanja, nema ništa. A ima sada? Imamo sada, u probnoj je fazi, znači stigao nam je taj uređaj u probnoj fazi i vrlo brzo ćemo ga pustiti u pogon. Tako je. Samo da pitam, strah od terorizma je ogroman. Pa to je strah, to je strah, ali mnogo veći na nekim drugim aerodromima nego na beogradskom aerodromu. I ljudi su, vidim po ljudima koji su nekada, ako se sećate, kad ga terate da se izuje, što je po proceduri i nema, svi se izuvamo. Ja kad putujem negde kao izvršni direktor, ja se izujem i skinem kaiš. I to je nešto što je procedura i ne može se bez toga. Kada bune se ljudi, pogotovo dame koje moraju da izuju štikle ili da obuju one papirne, one najlon kesice. Tako da, ali sve više vidim da ljudi to prihvataju jer shvataju da se ljudi na aerodromu Nikola Tesla brinu o bezbednosti. I to pozdravljaju i tako mislim da to je jedan veliki pomak što se toga tiče. Mi smo stalno, naši ljudi, naši zaposleni su stalno se testiraju, stalno su pod određenim, kažem, komisijama, inspekcijama i tako dalje. Uređaje koje imamo za kontrolu, detekciju eksploziva u tragovima, za bilo šta što može da se, što neko ima nameru da prenese i unese u avion, je u samom startu osuđeno da se pronađe s obzirom da imamo jako dobru kontrolu. Sjajno, ta informacija je strašno važna za sve oni koji planiraju putovanja i pomalo zaziru možda od nepredviđenih događanja. Ovog puta smo rekli da je maksimalno bezbednost u pitanju kada aerodrom Nikola Tesla. Američka agencija za bezbednost, TSA, nije našla nijedan finding negativan, nijednu primetbu kada smo formirali letove Beograd-Njujork. I dan danas funkcionišemo bez problema. Ključna stvar. Šta je to zimski štab? Pa zimski štab, ono što sam rekao, to je jedna ekipa zaposlenih koji su tu non stop, koji jedva čekaju da padne taj sneg ili nešto da se desi. Da pokažu šta znaju. Momci su sjajni, u stanju su da budu 24 sata na aerodromu da prate vremenske prognoze, da li će ledena kiša, da li će sneg. Tu su, zemski štab je formiran 1. novembra. Nabavili smo opremu, posipa se pista i ove platforme, sve površine po kojima se vozi, posipa se ureom. Prema tome, kakav god sneg da padne, kakvi god bili uslovi, nema nikakvih problema. Mi unazad 8 godina aerodrom Nikola Tesla nikada nije bio zatvoren za saobraćaj i to je jedan, da kažem, veliki uspeh. Zašto je važno da se pravilno proceni vrednost aerodroma i svega toga što se tiče aerodroma Nikola Tesla? Drugim rečima, konsultantska firma Lazard, tako u pitanju? Mi smo imali jednu javnu nabavku
koji je vodio aerodrom i izabrali smo privatizacionog savjetnika, to je renomirana kuća Lazard, koja ima svoje, opet da kažem, podizvođače i to su stvarno ozbiljne svetske kompanije koje se bave tim delom. Završili su jedan ozbiljan posao, evo, da kažem, u završnoj fazi, kada će izaći s jednim predlogom u kom pravcu, odnosno koga oni predlažu za strateškog partnera, u kom pravcu će dalje ići razvoj aerodroma. To je bilo jako bitno da napravimo prvo jedno razgraničenje na aerodromu Nikola Tesla između Air Srbije, aerodroma Svace, Ja tehnike. Onako to je bilo jedan onako sve smuljano, vučemo iz nekih prethodnih perioda, unazad 30 godina tu temu se nije radilo ozbiljno kako treba. Sada smo to odradili potpuno, razgraničenje, bit će uknjiženi svi objekti koji nisu imali upotrebnu dozvolu. Što se tiče pravne strane, što se tiče tehničke strane, imali smo puno pomoći od firme MOT iz Londona, koja nam je dala jedan ozbiljan elaborat u kom pravcu kako treba ići, kako se razvijati. I suštinski, znate, uvek se postavlja pitanje da li će se aerodrom privatizovati u nekom smislu, da li će to biti koncesija, da li će to biti javno-privatno partnerstvo. To će izabrati vlada Republike Srbije. Znači, privatizacioni savjetnik će predložiti neka rešenja, a vlada Republike Srbije će izabrati u kom pravcu će se dalje razvijati. Naravno, uz neke i naše sugestije. Ali ono što je važno da se zna, da aerodrom, bez obzira što dobro radi, bez obzira što imamo i ozbiljna finansijska sredstva, bez obzira što smo u tom smislu jedni od najboljih, ako ne i najbolji u regionu po finansijskim sredstvima, imali smo veći neto dobit nego što su imali svi aerodromi iz regiona. To je značajan podatak. Mi se borimo sada sa Budimpeštom koji ima 10 miliona i sa Bukureštom. Sofija ima 5 miliona putnika. Pokušavamo da napravimo taj prolaz ka 10 miliona putnika i to je strateški važno. Znate, da biste se izborili na tom vazduhoplovnom nebu u smislu, u ekonomskom smislu, morate imati podršku ozbiljnog strateškog partnera. Neko hoće da se uključi, imamo jako malo vremena, ako to tako može se kaže, 5-6 minuta. Da čujemo vas, ako možete kratko, izvolite. Kratko. Pozdravljam vas u studiju i pitam gospodina, pošto sam bio u Minhenskom aerodromu, skoro Praškom aerodromu i s obzirom na i Rimu, kakve su cene koje se moraju platiti aerodromska taksa u odnosu na, recimo, Minhen, Rim i tako dalje, ali s obzirom i na naše prosečne plate. Dobro, hvala vam puno. Moramo da budemo kratki. Shvatili smo poentu. Gde smo tu? Naše cene su vrlo prilagođene. Naše cene učestvuju u određenom procentu u karti aviokompanije. Dobro. Oni to imaju kao svoj trošak i te naše cene su definisane i tu nema pomeranja gore-dole. To su, tačno se zna koliko su cene aerodromskih taksi. Naravno da su veće cene u Minhenu, naravno da su veće cene negde. To su par evra gore-dole. To nisu neke, znate, vi kad platite neku kartu 100 evra, 6-7 evra učestvuje aerodrom praktično u tom. Brzo molim režiju, našu legendarnu režiju broj 4 kao pokrivalicu. Vratit ćemo se možda i na Sava centar, ali o tom potom, to je jedna samo informacija. Ali da vidimo sad ovaj drugi deo o kome nismo ništa rekli, ali strašno je važno isto. U Beogradu se ovo dogodilo, gospodine Nistojvojević, ovo je prvenstvo u jednom fantastičnom bazenu koji je napravljen i montiran u sred arene, Kombank arene. Bili ste na čelu organizacijalnog tima koji je sve ovo uspeo da organizuje. Ajmo sad, šta planirate? Ovaj bazen je premešten u Vrnjačku banju, tako?
Jeste, kako se sećate ovih trenutaka? To je bilo sad tako značajno. Pa evo, sad osjećam uzbuđenje kada svira himna i jedna kada druga, smo se popeli, kada smo se popeli na presto kada smo u finalu pobedili, mislim stvarno doživljaj i fenomenalno. Veličanstven, da. Fenomenalan. Kosmopski radnik, bili smo i nismo stigli da pustimo, joj, ubit će me neki određeni elementi, nismo uspili. Ajde, dobro, videli smo ovo, hvala, ajdemo sada da vidimo još nešto. Proslava Vaterpolo Saveza Srbije, broj 2 fotopokrivalica, odmah puštajte to, nemamo vremena da pogledamo neke fotografije sa toga, a to je kruna, dakle, bila ove uspešne godine kad je Vaterpolo Saveza Srbije. A to je, evo je sad preki dan, jedan novogodišnji koktel. Evo ga, gospodin Krivokapić. Tako je. Na YouTube se da nisu pustili. Zaslužan čovek predsednik. Što se tiče Vaterpolo Saveza Srbije. Naravno, predsednik Tomislav Nikolić je takođe dao značajnu punu podršku Vaterpolu generalno u Srbiji. Naši sjajni momci, zlatni momci koji su osvojili sve što može da se osvoji. I kako ja to volim da kažem, možda treba da se napravi neki intergalaktički kup pa da osvojimo i to, jer nema više šta mi smo osvojili. Čovjek koji je to držao pod kontrolom sve vreme. Dejan Savić, naravno, sjajni. Dejan Savić proglašen za trenera, najboljeg trenera u svetu. Ima puno poziva da... Šta je sad? A evo i ovde smo i mi. Ovo je ekipa na čelu sa Rašom Stivojevićem koja je bila tu kao medijska podrška, je tako? Jedna od medijskih podrška. Moram da kažem da smo jako veliku podršku imali i predsednika Tomislava Nikolića. On je bio predsednik organizacionog odbora, ali smo imali takođe jako veliku podršku, pričamo o evropskom prvenstvu i generalno vaterpolu. Imali jako veliku podršku vlade Republike Srbije i... Ono što ste rekli da gde je taj bazen, pa taj bazen je kupljen i otišao je u Vrnjačku banju gde će se praviti jedan nacionalni centar za igranje vaterpola, da kažemo, gde će neke selekcije mlađe moći da igraju. Budućnost sveta, tako. Pa kad je vaterpolo u pitanju, mi smo proglašeni, vaterpolo je proglašen za najbolji srpski brend. Ajde kažem uz Novaka Đokovića, sigurno koji je najbolji srpski brend, ali i vaterpolo je proglašen po nekim parametrima za najbolji srpski brend, tako da je to treba imati u vidu i to je jako važno. Sava Stepana, moramo da se vratimo na aerodrom Beograda. Hiljadu stvari. Ide nova godina, 17. po redu i onda ćemo da se nađemo vrlo brzo ponovo da nastavimo priču. Ali samo još da čujemo tu informaciju oko Sava centra. Pa evo, Sava centar, aerodrom, znate svi šta je Sava centar. Sava centar je simbol Beograda. Da uđe u prave ruke. Sava centar je nešto što se, nažalost, nije vodilo poslednjih 15-20 godina o tome. Propada jako veliki troškovi održavanja, stara tehnologija, grejanja, hlađenja, održavanja. Tad se nekada nije vodilo računa o energentima, sada se vodi. I negde aerodrom Nikola Tesla je zainteresovan za učešće na tenderu za rekonstrukciju i unapređenje Sava centra koji je objavio grad Beograd. A taj predloženi plan koji su oni objavili predviđa bolje upravljanje, maksimalnu iskorišćenost kapaciteta i vraćanje pre svega regionalnog značaja, pre svega u tom nekom kongresnom turizmu. Juče je bilo, moram da kažem, otvaranje ponuda. Mi smo aplicirali. Tamo negde sredinom januara će se znati odgovor ko je prošao, pa ja se nadam da će to biti još jedan izazov menadžmenta i zaposlenih na aerodromu. Da se vratim na početak kada sam rekao da puno ljudi dolazi da bi imalo na aerodromu neki sastanak i odletelo dalje. Ovo je dobra prilika da budu udaljeni svega 7-8 km, da kažem, od aerodroma, dođu u Sava centar, par minuta autoputem i da naprave, da dožive Sava centar i da budu, što kažu, da budu na aerodromu Nikola Tesla i u Sava centru. Pogledaj nešto da zamolim. Prenesite naše najsrdačnije pozdrave svima vašim kolegama, posebno koleginicama.
Što se tiče Air Srbije, ako setete tamo na stojodesice, takođe. Znate kako je red nalaže. Sa velikim zadovoljstvom. Hvala puno. A vama sve najbolje i vaše ekipi u novoj godini. Puno zdravlja, sreće, a uspesi će, ako radite dobro kao što radite, doći sami od sebe. Hvala još jednom i do vesti.